Dejan Dragović jutro si je krenuo sa bratom Davidom za Crnu Goru i njih dvojica će nekoliko dana provesti u Budvi. On se oglasio i otkrio kakvi su im planovi, ali i da li će im se pridružiti njegova devojka Aleksandra Nikolić. Neće nam se pridružiti, možda posle, ali ostajem par dana pa se vraćamo. Teško i meni i njoj, već mi fali. Aleksija planiramo posle i u Crnu Goru i u Egipat, tako da je avgust top, rekao je Dejan.